Jo, kasni, ovo mi sigurno vraća za Karlovce. Ne rade mi kočnice. Evo su gosti, dobrodošli gosti. 5 komada dobijete danas, onako je prijateljska, ja igram centarfora. Jo, kasni, ovo mi sigurno vraća za Karlovce. Bože, gde je više? O, dobro si se setio. Gde si ti do sada? Ćao, Seli. Izvini što kasnim, hod me sve blesavi, kasnije mi je voz. A da li znaš gde smo uopšte danas? Nemam pojma, zato što sam baš malo onako rasejan. Danas smo u Bašeidu. To je jedno selo u opštini Kikinda. Nalazi se na pola puta između Zrenjanina i Kikinde, a trenutno smo pored stadiona fudbalskog kluba Vojvodina iz Bašeida. Što je logično, ja sad sam pročitao, ovde piše, tako je. Dobro je. Možemo sad da snimamo prilog? Možemo raditi prilog o fudbalskom klubu Bašeid. Ja mislim da se kaže ispravno, da se kaže Bašeid. Da se kaže Bašeid. Pa nisam sigurna. Ste ljuta na mene? Nisam. Dobro. Pa navikla sam da kasniš. Navikao sam ja na noćni život, danju spavam, a ludujem. Ajde da snimamo prilog. Ajde, šale. Mladene Crni, nekad si bio golman i centarfor, a sad si ekonom. A nećeš ga ti biti ekonom, sad ćeš ti biti trener, šutač penala i sve ostalo. Opa, vidi je. Sad ću ja njima da pokažem čija mačka crnu vunu prede. Evo. Ne rade mi kočnice. Hoću posle da kažu kako je brat Steva doneo prvi fudbal u Bašaid. Šalim se, naravno, ovo je klub sa velikom istorijom i sa fantastičnom infrastrukturom. Sad ću malo se provozem da vidim vamo šta... Opa, brate, malo ti taj dres mali, Dobro, spremi se za penale, Obišli smo infrastrukturu stadiona. Sada možemo da pređemo. Evo su gosti, dobrodošli gosti. Samo vi izvolite vašim putem. 5 komada dobijete danas, onako je prijateljska, ja igram centarfora. Imam snage za 2 minuta. 1 penal. Danas se nalazimo sa predsjednikom fudbalskog kluba Vojvodina iz Bašaida, gospodine Zorane, dobar dan. Dobar dan. Da li biste mogli nešto više da nam kažete o samom fudbalskom klubu, kada je osnovan, nešto malo o njegovoj istoriji? Pa, fudbalski klub je osnovan 1935. godine. Osnovali su ga momentalno stanovnici koji su bili iz Nemačke i domaći stanovnici, znači iz Vojvodine, Lale. Sad jednostavno, kako se ove godine navršava 90 godina postojanja fudbalskog kluba i red je da ga obeležimo kako to treba, kako dolikuje. Jeste vi zadovoljni infrastrukturom samog stadiona? Pa što se tiče infrastrukture, sami ste vidjeli kako je situacija, vidit ćete sve, snimit ćete, tako da ja mislim da u okolini nema boljeg objekta. Što se tiče samog terena, što se tiče infrastrukture, zgrade, slačionica, ekonomata, znači svih prostorija koje momentalno imamo ovde. Kroz godinama smo radili vredno, odvajali svaki dinar, zato uvijek su se šalili ljudi koji su iz raznih sela. Vi igrate zadnju ligu, ne bi da ponižavamo beton ligu, ali uglavnom svaki dinar koji smo dobijali od grada ili ljudi koji su bili sponzori, gledali smo da namestimo ovo da liče na nešto. I ponosni smo na toga i zahvaljujući mesnoj zajednici gradu i ljudima koji su sponzori. Ljudi moji, malo mesto Bašaid između Zrenjanina i Kikinde. Fantastična infrastruktura, ja kad se uvatim jedne reči, ja tu reč pričam celu emisiju. Teren manje više odličan, tribina odlična, slačionice fantastične, ekonomat fantastičan, sve na svom mestu, klupe za rezervne igrače. Šta da vam kažem, ljudi, jedan od lepših stadiona i od lepših fudbalskih klubova na kojima sam bio.
Dobar dan, dobar dan. Kao što znate, a ne znate, ja sam postavljen za novoga trenera. Ćao. Ko ti radi brkove? Sam. Svaka čast, brate, vidi, najjači su ti brkovi. To su one najbolji su poljupci kad brkovi žare. I goci. Kako se zoveš, da? Miroslav Marić, Mare. Si iz Bašeida? Nisam iz Banatskih Topola. Iz Banatskih Topola. A igraš ovde za Da. Pare? Šalim se. Na kojoj poziciji igraš? Centralni vezni. Centralni vezni. Znači ti si Messi, ili? Pa daj. Vladimir Kležević reša čovek koji će sad kad se budu zagrevali šta? Branit će mi penal. Čovek, da li imaš tremu? Ne. Misliš da će biti panjenka? Šta probaš? Hoćeš stojati na sredini ili ćeš braniti kao da je 90. minut u baražu? Vidjet ćemo. Ovih 16-terac je suviše mali za nas dvojicu, zato ću ja da odem, Opa, imamo publiku, doći ću i tamo. 11 metara od gola, sada ću kao po običaju da šutiram penal prvom golmanu fudbalskog kluba Bašaida. Šta misliš, u koju stranu ću da te šutam? Ti kaže, ja ću suprotno da šutam. Ne znam. Hoćeš braniti? Pa branit ću. Hoćeš me odbraniti? Probat ćemo. Imam iznenađenje za tebe. Čekaj. Ja ću Sale da ti namestim loptu. Ovako. Kaži broj 9. Opa! I sada ide spektakl. Kažite mi u kojoj ligi se oni takmiče i kako su trenutno plasirani? Pa trenutno takmičimo se u 5. ligi, to je područna liga Zrenjanin. Nalazimo se u sredini tabele na 8. mestu. Momentalno imamo 25 igrača seniora, od kojih su 23 igrača iz sela i 3 igrača sa strane. Fudbalski klub i ljudi u upravi uglavnom gledamo da igraju naši igrači iz sela i jednostavno to sad nam ide uz ruku. Ali vremenom, kako vreme ide, kako fudbaleri se ponašaju i jednostavno situacija nije baš dobra. Tako da gledat ćemo da naša deca igraju, da oformimo još jednu selekciju 5 lića i da vidimo, znači, uglavnom sve da budu naše deca. Jer mislim da je budućnost na deci i ja se nadam da ćemo to mi uspjeti. Malo pre smo vam pokazali energiju iz slačionica, sada vam pokazujemo energiju sa terena i sa tribine. S obzirom da je ovo prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Vojvodine iz Bašaida i fudbalskog kluba Rusanda iz Melenaca, jako je velika posjećenost ovog prijateljskog meča. Nadam se da su ovi iz Melenaca poneli blata, jer dosta ljudi ovdje ima reumu. Golman ti je Bata. Vladimir. Vlado! Vladimire! Ba ti kako se zoveš? Petra. Kako? Petra. Petra? Tako je. Kaži ti meni, koji je u pitanju? A ja sam zbog nje došla. A ti si zbog nje došla? Da. Ali ima ovdje zbog njenog je. Zbog njenog. Brate. Opa. Ne, ja zbog njega. Simpatija! Još si moja simpatija. Ne, mi smo ovdje zbog njene simpatije. Vlado! Našli smo ti devojku, Vlado! Evo je Petra. Nemojte to i
Nećemo. Ima dečka, šalili smo se, hoćemo u montaži seći. Ko ti je simpatija? Ne smijem da kažem. Što? Pa stidim se. Kaži bre. Kaži da ga zovem. Kaži da ga zovem. Ne igram. Jel on zna da si ti simpatija? Da on te Da sam- simpatija. Jel on zna da si simpatičan? Pa kad ćete se smuvati? Pa ne znam. Juče, a? Jel vi pratite fudbal ili samo gledate ove dečake ovde? pratim. Trče za loptom. Znate kako? Da. Meni je jednom jedna drugarica rekla da je totalno nelogično da 22 znojeva muškarca trče za jednom loptom. Naravno. Ali su zgodni. A to što je za njom trčati isti muškarci. Ali su zgodni, jel tako? Tako. Lepotani naši u kondiciji. Da. A što Melenci igraju helankama, a vi nemate helanke? Pa smrzli se. Zato što ste vi macani, brate. Mi igramo goli, brate. Ko slaje čipova, brate. A oni, brate. Melence, nemoj me nervirati tamo. Ti si malo. Koji rezultat će biti? 2-1 za nas. Tako je. Ko je vas? Ko ste vi? Tako je. Ole. Rezultat? 2-0 za nas. Tako je. Znate što sa ovim entuzijazmom predstavljam fudbalski klub Vojvodine iz Bašeida? Zato što se zove isto kao fudbalski klub za koji ja navijam, razumeš? Tako je, brate. Ove godine slavite jubilej. Hoćete praviti neku proslavu? Kako ćete to organizovati? Pa zamišljeno je da 29. i 30. ove godine, 29. i 30. juni ove godine obeležimo jubilej 90 godina postojanja. Samim tim kad kažemo jubilej postojanje, hoćemo da obeležimo to Bašaid FK Vojvodina kroz istoriju. U svakom slučaju mi ćemo vidjeti koliko je naša finansijska moć da to obeležimo na najbolji način koji može da se obeleži. I da to ide, znači da imamo takmičenje selekcije, petliće, pijanira, da to bude kao koktel neki koji će biti u smislu književne večeri, da se to obeleži i hoćemo da pozovemo sve ljude što se tiče ove sfere sporta, iz sveta fudbalskog sporta. S obzirom da stojimo kod table izlazi sela Bašaid, to ne implicira da smo kroz njive bežali zato što je bila prijateljska utakmica. Ovom odjevom završamo jednu prelepu priču u srcu Banata, u selu Bašaid, gde smo predstavili fudbalski klub Vojvodina. Šale, šta ti možeš da kažeš o celokupnom današnjem događaju? Po meni događaj je bio ekstra. Jako mi se sviđa njihov teren i njihov stadion. Mada ja sam najzadovoljnija mojim šutom. Nego, mojim penalom. Šta ti kažeš? Ja kažem da ćete golman sanjati jer posle tebe sam mu ja zabiberio još jedan, tako da pozdrav za golmana i vežbe penale. Ovim bih odjavili današnji prilog o fudbalskom klubu Vojvodine iz Bašaida uz našu poznatu rečenicu sviđ, je li tako? Podel. Sviđ, podel, zaprat, nema zvonce, dingilinge, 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 dingilinge i kat!